Ovaj program ne preporučujemo osobama koje ne vole rock'n'roll. Ćao svima, kreće Gruvanje 2.09. Toliko je novih spotova da ćete večeras gledati samo premijere. Od punk roka preko hardkora pa do power metala. Na početku gledamo spot beogradskog kantautora Aleksandra Markovića Marita. On je nedavno objavio debi album Audio Spectrum, a prvi singl je pesma Spectrum of Love.
Novosadski sastav The Soulmates već duže vreme se nalazi na našoj top listi sa singlom Night Drive. Vreme je da upoznate bolje ovu ekipu koju predvodi Aleksandar Medan, nekadašnji član Love Huntersa. Bilo bi glupo sad ja ono pola sata raspredam, ali mislim, ja i Lale, koji smo jedni od osnivača Huntersa, sreli smo se na nekom, na čemu? Na nekoj slavi. I ono, skontali smo da treba da sviramo i bili smo u nekom fazonu, kao super, našli smo se par puta i kao šta, kao ko bi svirao, šta, kako. I naravno smo setili Singera i nazvali smo ga i u roku od 15 minuta je došao kod mene na terasu. Moja ćerka nas je slikala, to je prva fotka. Mislim, stvarno svi smo vidjeli u toj varijanti nas trojica, pa sigurno 20 godina. Mene je palo na pamet da bi možda bilo bez veze da bude kao trojka. Mada sam razmišljao o tome na početku i setio se naravno mog prijatelja Srđe Jankovića, SRJ, pozvao ga i to je u stvari, eto, to je cijela priča. Recimo da je bilo onako dosta profesionalno u početku, znači krenuli smo ozbiljno da radimo, međutim onda su stigla piva, Pelinkovac, boce Pelinkovca i tako. Tako da je na kraju bilo veselo, i, ali smo onako, jako sam zadovoljan, stvari svi smo zadovoljni kako smo to snimili, mislim da imamo onako jedan ozbiljan album. Na početku leta smo već otprilike taj neki materijal koji smo sad snimili, odnosno album, već imali otprilike gotovo i onda smo na početku leta snimili dve stvari. Jedna od njih je Night Drive. Pa Medan je u startu imao neki onako konstruktivan predlog da to bude da bude sve onako crno-belo. Onda dalje, šta ja znam, meni je palo na pamet da odemo do Deliblatske peščare, tamo da snimimo jedan deo spota. Iako se Medan hvali da to njemu palo na pamet. Kad smo završili taj deo, onda pošto smo kao samo nešto kao pozirali i šetali i tako dalje po peščari, onda ajde negde da ipak sviramo nešto kao neki playback, da budemo mi za instrumentima našim. Ne razmišljamo o nekim sad ne znam kakvim turnejama i ludilima, za sad nam je samo da uradimo ovaj deo posla onako najbolje što umemo, a mislim da smo već dobar deo posla odradili s obzirom na naše iskustvo i sve to. Tako da sad završamo taj album, trudimo se da ispadne što bolje, da zvuči što bolje, onda ćemo neke spotove opet da radimo i tako. Dragi momci, ako vaša lepša polovina slušaju malo čvršći zvuk, konačno imate gde da ih izvedete za 8. mart. U halu sportova, Novi Beograd, a tamo su Goblini, a sa nama u studiju Alen. Ćao! Ćao, čao! Ćao! Spremili ste veliki 8-martovski koncert, ali je to u principu prvi promotivni koncert albuma Roba s greškom, je li tako? Naravno, naravno. Znači, 8. mart, hala sportova, Novi Beograd. Ono što smo mi pripremili, znači spremili smo jedan dugačak koncert, znaš, stalno kad smo svirali ove festivale, stalno nam prilaze posle fanovi, niste svirali ovu stvar, niste svirali ovu stvar, sad ćemo svirati baš onako mnogo pesama, između ostalog naravno i novih stvari, pošto je ovo ipak promotivni koncert novog albuma, mnogo gostiju, mnogo iznenađenja, tako da će biti jako, jako interesantno, trajaće onako lepo. Ono što ja mogu da kažem da će Goblini preko 2 sata svirati, znači i sad ima i naši gosti koje mogu da najavim, to je band Great, novosadski band koji će svirati pre nas, ne bi ja rekao predgrupa, više bi rekao gosti,
I oni će isto svirati pre nas, znači Great može da svira koliko god želi, mi ćemo svirati 2 sata malo jače i to je to. To je već proverena kombinacija sa Greatom naravno, što ćemo stupati. Naravno, naravno. Koliko je taj koncert početak ili kraj te priče Povratka Goblina, znači od singla do albuma neke nove publike? Pa pazi, ovo nije bilo planirano, znači plan je bio ono kad smo se okupili posle onog comebacka, da se odsvira još neka regionalna turneja i da se oprostimo od publike, e onda što kaže, to je kao rock'n'roll je kao droga, znači posle 10 godina pauze i nesviranja, sve nas je opet pukao, ne, adrenalin, bina, publika, sve, i odlučili smo da nastavimo da radimo, iako znaju ljudi već u kojim uslovima radimo, da je Golov živi u Pakistanu, Leo je u Subotici, ja i Firca u Šapcu, Vlada u Batajnici, Beogradu, znači ono totalni haos, ali uspeli smo evo i da napravimo novi album i da ga snimimo i došla je ta neka kruna, što kaže svega toga, veliki koncert u Hali sporta u Novom Beogradu, pa da vidimo koliko nas ima, da li nas ima. Kako vi probate za sve te koncerte i uopšte za turneje kad ste tako na različitim stranama? Preko Skype-a. Pa ne, vrlo jednostavno. Probe organizujemo ili u Batajnici kod Vlade ili u Šapcu. Prostoriji za vežbanje. Dođe, skupimo se na 2-3 dana, 2-3 dana sviramo do iznemoglosti i to je to. Znači sad će nam se, evo u subotu nam dolazi Golub, pridružit će nam se, sve je namešteno tamo, znači imat ćemo 5-6 dana proba. Žestokih proba velikih i to je to. I tako funkcionišemo, što kaže, iskustvo imamo, znanje neko pretpostavljam da imamo i to je to, to su Goblini. Kao lep uvod za ovaj koncert, tu je novi video single Idemo, a tipična pesma za video single, dosta. Najžešća pesma na albumu. Pa da, pa jest. U stvari to je najžešća pesma na albumu koja je pesma protiv agresije. Interesantna je priča za pesmu Idemo, to je Leova ideja za tu pesmu, pošto je on imao jednu neugodnu situaciju u gradu i bio je jako besan što mu se to desilo u tim godinama. Došao je kući i pala mu je na pamet taj riff sve i došao je na probu i rekao ljudi, to i to mu se desilo, idemo. Taf, mi smo ono za 10 minuta se priključili, ispala je ta stvar. Atipična je jer... Znaš, nema veze što mi sviramo halu, ali nije onaj slatki hit, nije neki hit, nije ništa namenski. Mi ništa ne radimo namenski, nego kako osjećamo. Idemo i to je to. Hvala što si bio gost Gruvanja. Hvala i vama. Vidimo se u hali. Idemo i mi. Da, vidimo se 8. marta. Ima nas gomila. A mi idemo. Premijera u Gruvanju. We'll be right back.
Nedavno smo vam u Gruvanju predstavili sastav Kofein iz Sremske Mitrovice. Oni sada imaju novi singl U dan, a zajedno sa njima peva Velibor Nikolić iz benda Brigand. Pogledajte! Lude krave su nedavnim koncertom u rodnom Bačkom Petrovcu započeli turneju kojem obeležavaju punoletstvo benda, a i najavljuju novi album Svetla cirkusa. Mi smo bili tamo i super smo se proveli.
Neki koncerti u Petrovcu su umeli da budu stvarno onako prisni i nama jako dragi. Čak i neki koncerti na Kupim Festu gde ponekad se stvarno desilo da je ono odnos publike i nas ono nešto ono što svaki bend želi. Ima određene gradove i određena mesta gde generalno skoro uvek je ono jako dobro. Recimo jedan od takvih gradova, Gradiće, recimo Bečej. Jedna od zanimljivosti, pošto jako malo bendova izdrži 16 godina u istom sastavu, s jedne strane to je tako zato što smo mi na selu u jednom relativno malom mestu gde ti ni ne možeš da menjaš članove benda, jer nema drugih ljudi. Ne kažem da bi to i radili, ali jednostavno u gradu je to drugačije, imaš milijon muzičara pa ono kao sporečka se s nekim i zameniš ga za nekog drugog, dok smo se mi tukli i gađali mikrofonima i ko zna šta radili, a na kraju smo ostali zajedno i mi smo prvenstveno drugari. Večeras počinjemo sa tom nekom turnejom koja bi trebala da bude odrađena povodom našeg 18. rođendana. Takođe za nekih možda desetak dana maksimum izlazi naš novi album. I jeste, ovo je neki kao uvod, neće to biti ništa večeras specijalno posvećeno tom rođendanu, pošto planiramo petak Kupim Festa da posvetimo našem rođendanu, gde će doći svi bivši članovi benda, gde će svirati s nama prijatelji benda i gde će to biti u stvari sve u znaku tog našeg rođendana. Novi album je pripremljen, mislim, gotov je, sve je gotovo, čeka se samo da se izda, mislim, bit će verovatno online izdanje za Nocturne magazin, kao i prethodni. Činio se da je malo drugačije, malo su drugačije pesme nastajale, mada opet kad sam puštao nekim ljudima koji nas slušaju, rekli su da je to njima i dalje karakteristično nešto za nas, tako da, da, nama zvuči drugačije, ali izgleda da generalno i nije ono kao da smo nešto mnogo odstupili od našeg zvuka. Mi smo odlučili da večeras slavimo ovih 18 godina. Punoletstvo ludih krava proslavljeno je u mestu gde su one i nastale, Bačkom Petrovcu, a možda već sutra zasviraju u vašem gradu u nastavku svoje slavljeničke turneje. Među ozbiljnim bendovima su i neozbiljni pesimisti. Imaju novi spot u skladu sa predizbornom kampanjom. Nema više povratka na star. Ove nedelje gledamo novi spot, a sledeće nedelje kako je bilo na njihovom koncertu u Rutu 66. Meni od sve, posvišne misli, pogled u prazno. Svi za sebe, jedan za sve, od toga ništa ne ostaje. Ja sam pogrešna figura u partiji šaka, jedan pogrešan potez, ja ću biti pojeden. U životu me održava to da straha, u kom ću pravcu ja biti odveden. Bez ikakvog traga sreće, kako i da bude tako, prava sreća svakog neće. Neće niko nikom da pomogne, svaku svoju kuću gradi, svaku želi samo da pobegne, jer ovde se o glavi radi, ovde se o glavi radi.
negde tražiti sreću, čuvati glavu i zablude, gde svaku svoju nevolju vuče i nikom ništa ne priznaje. I tego da krene sve sami ludaci, bolestan grad bez konačnog suda, na ulici nemaš koga da sretneš, se pomaže tu ni gomila truda. Nova sezona serijala Demo Masters 202 započela je pre više od dva meseca koncertima koji se svakog vikenda održavaju u Beogradskom domu omladine. Jedno takmičarsko veče održano je prošlo vikenda u novosadskom klubu Kvoter. Mi smo sad za ovaj Demo Masters obradili, to jest propustili kroz naše takmičenje 105 bendova. Tu smo se zaustavili i sad su neki opet počeli se raspitati, ali mislim da sad ne možemo da širimo jer smo već zakazali ovaj sledeći krug i tako dalje. Bendova ima, posebno u manjim centrima gde ovaj, su okrenuti tim svojim bavljenjem muzike, tim muzičkim hobijima i možda i više od toga. Komplikovan sad u vreme ove skupoće da bendove pozivamo da dođu, recimo, iz, ne samo iz Novog Sada, nego bilo odakle u Beograd. Neki hoće, neki mogu, a neki ne mogu. Onda smo smatrali da je putnije, pošto je veliki bilo i prijava odavde, da dođemo ovde, da napravimo ovaj krug eliminatorni ovaj, u prvoj seriji i da izaberemo odavde te bendove koje će ići dalje. Generacija, stvarno ima dobre, odlične ideje, svi imaju neki svoj rukopis, neki svoj način, bez obzira šta sviraju. Jednostavno ljudi razmišljaju na muzički način i prave muziku i to je dobro. Žalosno je što su naši mediji u kompletnoj zemlji prilično, iz mojih nepoznatih razloga, svako sa nipodištavanjem posmatraju rock scenu. I sad, vrlo često se reći, a zbog čega je umro rock? Pa nije umro rock and roll, samo što ljudi ne eksponiraju putem ovaj, televizije, radije i tako dalje. Mi ćemo dati šansu još jedan puta svim bendovima koji nisu prošli, jer ovaj, već imaju baraž, jer poštujemo to da neko ima slab dan, da nešto im baš nije išlo i tako dalje. Ali ovaj je sad prva ruka. Svirati je ipak jedna plemenita stvar, to sam uvek smatrao, i način da se iskažeš na najbolji način, sviranje muzika, slikanje, uopšte umetnost je jedna velika, velika
ekspozicija mladog čoveka. Jedan od najaktivnijih bendova na novosadskoj sceni svakako je bend Kolaps. Bend ima novi spot sigurno na sebe, ali ovog puta sa jednom dobrom saradnjom. Kimi i Dajla, pozdrav. Pozdrav. Spojili ste hip-hop i hardcore. Nešto što je old school, čega nema baš sada. Apsolutno, ne. Znači, to je pre bilo nešto potpuno normalno da bude, da se reperi i rockeri negde ujedinjuju i prave. To su radili svi, kao što si napomenuo malo pre. Dok su pričali Body Count, čuveni band, zatim Biohazard koji ima velike uplive rapa gde je sa velikim organizacijama reperskim pravio saradnju. To se negde izgubilo i razdvojilo pošto rap je otišao u jednom smeru, rock and roll totalno drugom, znači rap je malo se komercijalizovao dok je rock and roll se zakopao negde duboko gde pokušavamo da se iskopamo svi zajedno, ali zajedno radimo muziku koju volimo, poznajemo se dugo vremena, džemovali smo i kao hajde da probamo nešto da uradimo što odavno ne postoji i evo. Sreli smo se, malo džemovali, snimili, uradili spot i koji ćete imati priliku sada da vidite. Znači... Dajla, da li to znači da vaš duo radi i sa bendom ili samo kao dvojac? Radimo samo trenutno sada kao dvojac, ali ovo je dosta interesantna ova saradnja bila i saradnja sa bendom. Imali smo načina da vidimo kako sve to funkcioniše od snimanja pesme do snimanja spota i svega toga sa bendom. Jer inače nas dvojica poznate kako reperi rade, to se rade... Kućne radinosti. između ostalog, ali hoću reći da tekstovi to se rade na matricu, tu nema puno filozofije, a bend je kompleksna stvar i svaka čast momcima dosta dobro to rade i Ja bih samo tebe još pitao kako se tebi dopada ta fuzija. Odlično, odlično. Meni se lično sviđa energija Kolapsa i kako to oni iznose. Zajedno smo u istom studiju. Oni rade jedno, mi radimo drugo, ali tu opet smo našli neku nit, neku vezu, pa smo se povezali i došli na ideju da uradimo i pesmu i spot. Sad sam setio samo Anthrax i Public Enemy. To je nešto što... Meni ne daš ništa da kažeš. Ono što niste rekli jeste da se stvar zove siguran u sebe. To nismo spomenuli uopšte da je, da je došlo za saradnju upravo na toj stvari. Ja bih tebe dala da pitam kako rap funkcioniše mimo tog komercijalnog? Vi ste nekako ipak underground. Funkcioniše sad u zadnje vreme. Ponovo počinje nekako da se cela priča vraća. Bilo je... zadnjih par godina je bio, da kažem, malo teži period. Generalno i ljudima inače u životu, pa je tako i u muzici. Ali sad u zadnje vreme počinje opet nekako funkcionišu kockice da se vraćaju na svoje mesto. Ja mislim da dobro vreme dolazi i za underground rap. Kimi, šta ima novo još kod vas 8 spota? Kolaps, uvek nešto novo, kad god se sretnemo, mogli bi sretiti, non stop bilo nešto novo, ali evo, uvek ostavimo nešto da se ispriča. Sem ove saradnje i spota koji ćete videti, Kolaps je ovu godinu počeo radno, u stvari nismo ni prestali da radimo. To i nikad ne ste. Kao smo kao, završila se prošla, pa ćemo malo odmarati, ne. Nego evo, načeli smo godinu sa ovim spotom i već za mesec dana ćemo imati priliku da vidimo poslednji spot sa albuma koji je aktuelan, koji se zove Bunt, a to je pesma koja negde se ovako iskočila samo za sebe, a zove se Jedna ljubav. Spot je snimljen, montaža se upravo radi, bit će gotova za jedno nedelju dana, pa tamo ende će biti gotov za jedno dve nedelje, a ta ćemo se valjda videti, pa ćete imati tu priliku da eto, pustiti taj spot, iskreno se nadam, kažem, jedna priča onako će biti zaokružena godinu dana, imali smo plan da snimimo 5 spotova za godinu dana, uspeli smo to i malo ranije da završimo, dosta energije potrošeno, ali da li smo zadovoljni, jesmo, a kad se budemo vidjeti sledeći put, da ne kažem baš sve, imamo još planova i još mnogo toga što možemo podeliti sa vama, tako da eto, ali negde ovo što će biti najsvežije, to je spot za jednu ljubav. Ostavit ćemo onda nešto i za sledeći put. Hvala vam što ste bili naši gosti. Hvala vam. Jednu ljubav, dakle, čekamo, a gledamo sigurno na sebe.
Gledam i pokušavam da sakrijem pogled. Vežim ostvorenja koja prate moj pokret. Znam da sam jak, zato stisnem zube. I znam moj lik kada plaši ljude. Drugi su me gurali na stranu u jamu. Vikao sam u pomaš, ali kasno shvatio sam nemam nikog. No dodirno, vreme je moje. Sve bi kido. Pokido sam povijest koji bio je na glavi. Počeo da cenim život koji su mi dali. Guram napred, stisnem jako. Verujem u sebe i to mora biti tako. Na sebe nisam slušao, sledila je kasna. U trenutku bolje bila jaka. Sve zaboravi, jako brzo prođe. Vidim glavu gore, gde moći da ode. Život je jedan, dobro igraj. Kada bude najteže, rizik i da. Zauzmi stav, bori se. Jer ja znam da siguran u sebe. Zauvek bit ćeš onaj što dobija. Siguran u sebe. Zauvek bit ćeš onaj što dobija. Gledaj me u oči, ja sam progledao sam. Nije mogo da me vodi, niko vidi sad, ja znam. Uvek boli kad se boriš, uvek boli kada nosiš tek na ramenima koji voliš. Neka puca pol, bori se da skočiš, iako budiš boss. Ja znam da ćeš moć, ja znam jer sam voleo. Jer i dalje volim, čujem svoje srce svog. Što me vodi, moraš da pucaš. Da pogodiš u srž, zubima da kidaš. Oseti krv, drugi da te vide. Kada prođeš tu, jer je svako svako vuk. A vuk pravi put. Samo idi pravo, ne gledaju nazad. Podignutom glavom nastavi do kraja. Ako staneš, to je samo jedna prilika da znaš. Stavu prati volja, da li spreman si da daš. Život je jedan, dobro igraj. Kada bude najteže, rizik i da. Zauzmi stav, bori se. Jer ja znam da. Siguran u sebe. Zauvek bit ćeš onaj što dobija. Siguran u sebe. Zauvek bit ćeš onaj što dobija. Beogradski power metal band Atlantida objavio je spot za numeru Vrela stvar ti i ja, koja se nalazi na njihovom poslednjem studijskom albumu Na krilima.
grad, opet ista stvar. Hajde mala žem da mi daš, ja sam seks mašina, niti fina baš. Rock'n'roll svira samo za nas, vrela stvar, ti i ja. Svaki dodir dovodi do ludila, ti nemirna, ja bezobrazan. Vidim da i tebe više nije sam. Vrela stvar, ti i ja, dok svira muzika. Čuča krv u žilama. Bando, ajde dište bi, ajde više ide. Čeka devojka za intervju. To je bila top lista, a za kraj posljednja premijera. Posle serije snimaka Live Sessions, kroz koje je predstavio svoj novi bend, Nikola Vranjković je snimio i spot za pesmu Nagrada za strah. Tako je, u toj pesmi gostuje i Dejan Lalić Lal iz benda Ortho Skelts, a Nikola Vranjković kraj marta kreće na promotivnu turneju. Biće i Beograd i Novi Sad i još puno gradova. A mi se vidimo sljedeće vikenda. Ćao! Ćao! Ponekad eto setim se, pomislim možda prošlo sveti se. Uglavnom dođem i da pobegnem i ostavim sve zauvek. Ali kad počnem da se pakujem, u kofer slučajno te spakujem. Kud god da krenem ideš sa mnom, ti me nikad nisi pitala. Da li smeš da ideš, da li mi trebaš? Ja kad ti trebam, ti me nemaš. A ja te nemam samo onda kada trebaš mi. Pogled stira se nije privlačan i dan je više nego običan. Poželim opet da te zovem, neću, ali čekam, javi se. I onda žmurim, lepo vidim sve. Slušam te kako dišeš, smejem se. Svemirna tiha noć i miris tvoje kose na mom jastuku. Negde visoko iznad neba letimo, dobar san nam treba. I neću da te spustim, ne treba mi više tlo pod nogama. Dok nebo menja boje, ja se ne brinem za to. Hraman sam, al umoran. Tvoj dah, preko vode, krize.
možeš da zaspiš kad god poželiš i u snu pričaš sve što zamisliš. Roletne spuštene su spaza nas jer teraj dan s prozora. Sad kuca ali vreme stalo je, koliko god da prođe malo je. Telefon ćuti ceo dan, niko nam više nije potreban. Zar stvarno moram da se probudim? Sanjam jer neću da te izgubim. Budim se slomljen kao vrba posle talasa i vetrova. Padne noć, nebo se otvara, hiljadu zvezda mene posmatra. Kroz suze gledam, ali ne dam da mi vide oči, krijem se. Nebo je isto kud god pobegneš, mesec je jedan, ali svuda je. I svetli isto iznad krova, iznad groba nikad ne bira. Kad jutro počne da se porađa, krva istog crno predgrađa. Dođi na Dunav da me tražiš, negde mora da me izbaci.